Ćao ljudi, dobrodošli u novi video. Danas pogađamo delove tela članova naše ekipe. Imamo i dva člana koja inače nisu pred kamerama, nego to nam je postprodukcija, oni se ne snimaju, ali i njih smo slikali. Slikali, misliš slikao? Prika je sve slikao. Tako da imamo blagoj prijednosti da znate, da ovo baš nije skroz fair, ali u redu je, mislim. Napokon da je nešto da je video na mojoj strani, jednom u životu. E sad želim samo nešto da dovežem pre nego što okrenete tu sliku. Da, svaki inače iza kamere. Naučnici su istraživali nešto o tome kako ljudi razmišljaju o svom rođenom telu. U većini slučajeva te delove tela oni kao malo idealizuju. Oni uglavnom to što je najlepše misle su to oni. Ja znam da je to tako. Tako da u principu ti sad ako vidiš dva, tri ramena na ovoj slici, najlepše rame će misliš da je tvoje. Ajde baš da vidimo. Sad dobro pogledajte, ja ću vam poslije reći šta je zadatak. Da. Treba da kažem ko je moje. Ja bi znala ko je moje. A Nata bi znala zbog mladeža, 100%. Znači, šta je fora? Fora je da svako odigra za sebe i da poeni, jel, na kraju se sabiraju. Tako da vi možete kažete šta je vaša odluka, a ne morate da kažete. A trenutno rame tražimo nacionalno. Našao sam, mislim da sam našao, jesam, našao sam. Sad prikao ću ti reći na glas ili nećeš da kažeš na glas? Neću. A što da zapišemo pa da ti dam papiriće? Pa evo, razmišljam ja. Imamo table. Ja ti mogu reći tačno čije je rame. Ja ne baš tačno, ali mislim da bi onako, a sad sve zavisi. To ja ću prvom, brate, ono što ima najviše... Ja sam napisao. Najviše logike. Može? Može. E, to, uspeli ste. Yeah. Pa, ja mislim da se kao konta da je to moje. Ma da, kako se ne koje je moje? E, tvoje je 6. Ja se slažem. Tvoje bi znala da prepoznam, e sad ovo je ostalo diskutabilno. Ja ti znam tačno svako. Ja bih rekla da je broj 1 Milanino. Dobro, nije. Broj 1... Milanino je 5. Ali 5 onda. Jeste. Prki, prika, peki, naca, Saki je poslednji i onda... Milana. Milana. Jeste. Mislim, nisam mislila da će ovo biti lako. Ja ovo nisam očekivala, sam mislila da je ovo prikan, ali nije mi jasno zbog strija. U suštini mislila sam ono kao razmišljam, ne znam. Tu od mišića. Čekaj. Dobro, da. Teško je, znaš, tu se onako vidi par dlačica. Ali Ne, ja sam kao znala, pošto ovo izgleda kao žensko rame, ali ja sam mnogo belja od nego Milana. I onda sam kao kontala da je ovo moje. Da, ona, ovo je načina slika svijetlja. Realno, pogledaj ovo, njeno rame, brate, belo, znači ovako je bela, tačno se vidi, znači svaki je ovo pocrnjava, potamnjava koliko je mogo, ali ne vredi, brate. Sad u sljedećem, pogledajte, ovo je nasilno mini deo tela. Uši. Nije bole sve što boli. A čije treba da nađemo? Moje. Imamo tri crnice, što je ovo? Moje. A ja, to mi sad jako teško. Tvoje? Si napisat ću što mislim. Nemoj gledati, čekaj da bučim. A napisat ću što mislim da je. A. Evo, ovo je već problem. Ovo je baš teško, iskreno. A prk ima problem s ušima, to je za garantom. Da, prk ima problem, on je ogluvi, ono jedno uvo 70% kad je imao 11 godina. Da, da, i ovdje, ne znam čije uvo, ali ovo uvo je, brate. Što se ti smeš? Tuđe mi nesreći. Nije. Lepo smijati se tuđoj nesreći. Ovo je neko izojedao, znači... Ja nešto šta me... Ovo me počinu, on iz Harry Pottera, onaj mali, onaj, kako zove... Meni smiju u glavi, ali nije... Dobi, ovo je Dobije uvo. Samo pazite koga pljujete, zašto svi su tu u prostoriji. Ali ovo uvo izgleda kao oni naš MMA borci, oni što se rvaju. Pa znaš kako ima uvo bude onako nekako... Šta je s ovim uvite, gleda ovo podeblje uvo. Ovo je pa crno, brat. Mislim, ja sam još opterećena ušima, mislim, ne znam da li to znate. I ja svaki nosom diram uši, ali ja sada ne mogu uopšte da skontam, brat. A joj, kakvu ženu imaš, ne znam ni uvo, brat. A vidiš? Nemoj mu gledati uši sada. Razumeš, on sad gleda ušima. Da, nemoj gledati uši. Jako teško, brate. Ja bih rekao neko najveće možda. A, znam koja je prkjeva. Znači, pišemo Sakijeva, jel? Ajde, piše Sakijeva. Obriš to. Ja sam rukom obrisao. Neće biš rukom, brate. Ostavit ću 4. Plašim se da ću pogrešit sad. Ali nema veze, ajde. Ja sam spreman. Ja sam isto imam 2 broja, ali nema veze. Idem, eci 5, dobro. Imaš broj 1. Prika nisi pravo. Ne! Ili 1 ili 5, morale biti. Jel moje broj 3? Načno je broj 3. Bi još prepoznala. Jel prikino broj 5? Jest. Prki ovako, jer evo treba ima rupicu, to je onda posljednje 6. Tako? Tako je. A čije je broj 4? Not happy. A broj 4 Milana. Milana? Jo, Milano, moram ti ponovno posle. Ja sad sam, znači, gotovo sam posle kad vidi šta sam rekao za njeno uvo. Ali realno je moje nekako ružno. Jedino Sakijevo je zapravo baš lijepo uvo. A čekaj, ako bude ovako svaka slika, naravno ako bleda, brate, bit će prelako.
Što nisi malo potamnio? A tvoja kao tako tamno? Aha, bila crvena kad smo slikali, jel? Lupili smo mu šama prije slikanja. U, šta je ovo? Šta je ovo? Laka. Laka. Ja jedino znam koji je moj. Znači, bukvalno... Ja znam koji je moj prkiv, 100%. Pa, ja bih rekla da znam koga treba prkiv da izaberemo, by the way. Sad. Opet mene. A, ja sad se dvoumim se. Mm-hmm. Ovo je baš teško. Ja sam se odlučio. Isto. Dobro. Tipa, ovo su dva ista laka. Koja? Oj, oj. Identično izgledaju. Pa, prvi rekao su ovo i ovo neko dva ista laka. Kako su ti? Pa kako, ovo je moj laka? Ovo i ovo i dva ista laka. Ovo su najveća, buraz, najdeblja laka. A ovo? To je najmaljaviji, to znam sam ja, brate. Dobro, bukvalno to ono. To je 100%. Ali dobro, ovo sad će pogoditi. Ja sam napisao sad, ne znam. Ja sam našao svoj lakat. Jesi? Ja ću ovako staviti. Jesam. Mislim sam naš drugo, ali... Može, ajde. Sam se setio ožiljaka sila. Jeste vi napisali? Ja sam napisao. Čekaj samo da potvrdim ja još jednu moju teoriju. Ovo, lako je vamo naš, ti staviš ovako ispred sebe. Izlaka ti je lakše, jel da? Ja sam se spavila, nisam stvarno sigurna. A, sad se jedva umim, sad kad sam malo bolje vidio. Pa isto, malte ne. Teško je, teško je. Ajde, ne ostajem pri mom odgovoru, tako da. Ajde, ajde. Okay. Izvini, brate, koji broj? Znači, ajde da govorimo, niko se nije odlučio za isti broj, tako? Ne. Da. 4, 6 i 3 i niko nije u pravu. 4, 6 i 3? Pa 3 je moj. Ko je napisao 3? Jo. Pa moj lakat, vidi se da je moj lakat, brate. Da. Što se vidi, brate? Pa vidi moj, brate. Onda je 2. Jel 2? 2 je 100%. Znaš šta je ostali kao? Pa 2. Koliko ti treba da imaš, bre, neku... Tu bre laka, to ogroman bre, šta je ovo? A to znači kako imam sliku, razumeš? Nije, vidiš, nije baš sve jednako sliku. A jes, sad fotograf je kriv, razumeš? Ajde, ukrivi mene. Jel dvojka? Je. Jest. A trojka ja? Trojka si ti. Ovo je Milana četvorka? Jest. I Milana je četvorka. Pa više da nema dlaka, brate. Ja ne znam ako vi ne kontate to da žene nemaju tako dlake ko vi. Druže, Saki nema jednu dlaku na telu. Pa bukvalno, bukvalno. Pa nemojte me zezati, nema čovjek ima tri dlake na celom telu. Ti imaš ovakvu dlakavu, ovakvu dlaka vlakat. Pusti priču. Što će skoro prke? O, dakle, hoće ja to... Hoćeš da skinem da viš? Ne, vrede. Lakše mi je izgubiti. Ej, aj donesi čovjeku. Ne, nego mi se kao da izvedim lakat, stvarno. Donesi čovjeku WC papir. Produkcija, daj ti neki papir da brišem. Brate, briši rukom, šta se štisa. Neće brišem rukom, brišem rukom. Briši se s laktom. Čekaj, ovdje je palo nešto. Brate, ovo je mnogo težo. Imam neke u brusu. Brate, nemam. Ja sam, dok sam slikao, bio sam puno ruke. Kao, znaš, ono, lako ću zapamtiti, ali već mogu da brisam. Eto, nešto baš teško. Što iskreno, ja nisam mogao da pogodim odmah posle što sam izmontirao sliku. Obrve. Uuuu. Znam koja je moja i to je to. Uuu, brate, ali ovo teško. Treba se pogodi prkjeva obrva. Ja se nadam da je moja, da se moja treba. Ali ovo teško, brate. Prki! A jel, pogotovo za prki! Prki! Saki, oni! Nije fair, brate. Pa nije fair, treba da nije sakri fair, buraz. A prika, ja i ti imamo isto i obrvo, brate. Znači, ja ne vrem, brate. Stvarno? Nema, ti imaš... Ti ovo imaš par lupice. Ma da. A gledaj sad njenaci kao sakrilo broj njene, znaš kao. Broj 2. Je 100%. Jes, tvoje broj 2. Ko je Sakijevo? Čekaj, jesi rekli da je Pekijevo? Stani, ko je Sakijevo? Pa ja bih rekao da jesu. Čekaj, ti si rekla da ovo tvoja ili ovo? To, pa ovo je moja. Ja sam mislio da to moja. To je moja obrava, brin. Ne, ovo je gadno, ovo sam ja loša slika, ovo je one focus. A ti ne znaš isto koja je tvoja, jel? Brate... Ajde, daj samo digni na sekundu. Nema šanse, jako je... Ajde, pomoćemo ti. Čekaj, znaš šta, prvo sam... A brate, pomoćemo ti, majke. Nema šta ti meni pomogneš. Ne? Daj, please. Ja treba sebi da pomognu, ne vama. Ne, pa da, poćemo, mi ćemo ti pomoć, mi ćemo ti reći. Evo, daj ovako da ti... Kao si, znači, ne mogu da verujem. Čekaj, samo... Evo, gledaj, gledaj. Ja ću da lupim gluposti, ali nemam pojma koja je moja obrva, mogu to? Imamo šanse da pogodim. Koja je Milanina? To je sad moje pitanje. Ma koja je moja obrva, čekaj? Za mi želim imam trudu imati onako sređen obrve, brate. Ovdje sve nešto ovako ide, brate. Šta hoćeš? Pa ovo sređen obrve, šta hoćeš? Prirodne. Like za moje obrve. Ovo je ne ide dovoljno dobro, čim ima ovako rupice ove, tu vidiš, prazno. I, ili je, ne znam šta je radio. Ovo mi je previše sređena obrva. Ja mislim da je to Sakijevo. Jel ti nadam čupomore, priznaj. Koji je? Čupana, četiri. Dobro, ej, jesi, to mu je levo obrva, gle. Nemojte vi ime da gledate. Ma, vrate! Znači, jedan stavim ovako. Ja ne znam koje obrve ima prki. Ovo šta ima, sad setim. Ne, prki, ne, ovo je peki. Ovo je peki, stavim. Sigurno da je ovo peki, 100%. Vrate, mili, veruj mi. Sakri Milana. Ja ne, ja. Onda bi se zabrinuo. Ako je to Milana, ja ovaj video neće izbaciti. Neće kao ja sam.
Ne znam. Ja ću staviti šta ja mislim. I ja isto, ja ću probam. Normalno, treba staviti šta mislite. Ja sam stavila. Verovatno nisam pravo. Brate, ja, ja ću, ej, ja ću bukvalno da lupim jer ja predstavu evo, nema. Znači, ja sam lupila. Ali... Napišite, ja skidam kačke. Evo, čekaj, sačke, ajde reći. Ne, mislim da ništa to neće znači, nemoj skinut, nemoj daj da prvo vidimo. Nemoj, sam ću se iznervirati tako skidaš kako ti je napisala. Ajde, možeš? Svaka čast. Jesu pogodili? Svi! Ja lupio, brate, znači... Ja sam 100% lupio, znaš? A ti imaš najlepše obrve. Je, vidi, stvarno. A ja imam guste obrve, kontaš. E sad, jel broj jedan peki? Ajde, provjerimo. Jel broj jedan peki? Dva, ja. Tri Milana. Četiri Saki. Trika i Prki. Bravo. Aj, nešto lako za kraj. Ko je folio, znači... Prika, sad tu svi folio po jednom. Čije ja tražim usta? Moja. O, moj Bože, brate. Brate. Joj, brate moj, ovo sve ženska usta. Šta ovo? Ja bi svako ovo usta ljubio, znaš. Evo, sad me pitaš, svaki ih poljubio, kunim ti se. Koja sam najlepša to da pravim? Pa, ta najdeblja su mi glavno. To su Milanina. Ovo? Ne, vredno, Milena si ima i toliko usta, brate. To su njena usta. Vi ste slepi. Ne, ne. Slepi. Ne, ne, to su tvoje usta. Koja moja usta? Nema, nas ima... Koja usta ima, brate? Nas ima mala usta. Ovo su moja usta. Usne. Usne vrele kao žar. Da li je to s neba dar? Daj što ti daj, daj da vidimo, bre, čovječe, nema toga. O, ne znam, ko sam ja govor rođena usta? Pazi, evo, ja, evo, šta mogu da pomognem? Ovo i ovo nije 100%. Znači, ovo su mi žensko usta. Ovo su Milane usta, vi niste normalni, vi ste slepci. Ma da, ja znam, ja sam se odlučio. Ma ja ću, brate. Koja su vam usta najlepša? Ajde, prvo malo da mi daješ. Meni koja su usta najlepša? Pa ja volim nakon malo punija. Ma da, lepa su ova broj 4, onda ova broj 2, to bi rekla da je Saki. I ovo bi rekla kada je Prika. To? Ja sam napisao već, ali ono, ne vezi. Džubre jedno, nije znači. A znači, kao, to treće, da tu je na treće mjesto kao najlepše. Pa ne, Čakar od Saki! Pite, pitan, pitan samo. Ovo je jedno od ova dva je Saki. Ne sviđa mi se ovo zato što je gornja usta, usta isto malo debelja. Volim kad je dolja debelja, a gora onako da bude, znaš, onako, okej. S kim bi si ti ljubio da ovih najviše? Ja s kim bi se ljubio? Po Srmonu. Ljubio bi se sa dvojkom. To je Saki. I čak bi i ovo bi ljubio. To je Milena. I... To je... Mislim... Znaš, dobro, sa kim si ljubio, nemam pojma, ljubio bi sve, ali nek bude 2 i 4, što bi ja ljubio. Nismo nešto izbirljivi, kao dobro je, sve to je. Da, kao šta sam sve ljubio, kao dobro je, ovo je super. Ajde, nešto s kim biš, koga bi ti ljubio, da čujem. Pa ljubio je samo tebe, broj 2. Evo, čekaj samo sekundu. Pa nisi ti, jel? Aj, Prika, koga ćeš ti ljubit, ne vezi, nek Prika kaže koga će ljubit. Nisam svoj ljubav broj 2, verovatno. Ili 2 ili 3, ne znam koja je svakata. Ja bi se s dvojkom ljubio. Ko je ovo, brat? To si ti, brat! A je, što duže gledam s tim mislije teže, brate, mi više nisam, znači, što sam malo predlučio, više mi je ovo. Ovo je vidiš, ja sebe sam zaboravio, jeb. A koja sam najgadnija usta tamo, ajde čujem, koga će to pljuvati? Najgadnija, meni su ona najgadnija. Neće ja ništa da govorim, posle će brati da pljuvati. Ne, posle će biti kao prikušen aljuki. Meni iskreno ovo izgleda kao pileći file. Sram te bilo, što sam ja sam rekao? Ništa ja sam napisala, ajde. Jesi? Možemo kretati? Može. A, u jednoj Prika pogrešio. Stvarno! To nisu moje usta! Saki je ovo. Ja sam rekla Saki, ti znam kontakt da ja sam sa njim u vezi. To, vidi, možda to ste izbog mene, vi kako je moje usta. Ej, svi mi se ljubili sa mnom. Ajde sad, ja sam broj jedan ja. Jest. Dva, ti. Dobro. Tri Prika, četiri Milana, i onda pet Peki, i šest... A, pet je Prki. Peki ima oko krivo usta. Čekaj, ja nemam! Zašto ja nemam? Ja nemam po Milani, brate, ti... E, da ti nemaš, to sam i ja skontao, tek postoje. E, više, je skontao? Ja nemam taj tu... On ubeđen da su moje usta njegova. Ja sam koji odmah nisi skontao, što njegova. Gledaj ti, brate, viš, sad se tek to skontao. Šta je ovo, ko je mene pravio, šta se deša? Evo rezultate. Ajde, da vidimo. Sam vam rekao će ovo deši, prvo da ide. Ne, ovo tu, dva boda Prika i vi po četiri. Je, tako sam loš, a ja sliko. A vidite kada je počinjalo, ja imam prednost, ja ću pobediti, ja kidam. Jeeee. Napokon video koji je na mojej strani. Sada smo mi izjednačeni, Prki i ja. Tako je. Kako ćemo sad izaberemo pobednika? Ja mi... Trebamo da slikam u dupeta ti i ja ne pokažem. Ništa. Kao me papir makaze za kraj. Kao me papir makaze. Pobeda! Ljudi, hvala što ste gledali ovaj video. Pišite nam koga ste vi prepoznali i lajkujte, komentarčite i obavezno idite na naš shop. Vidimo se, ćao!